Ilyen sok, ilyen jó például. Dobrodošli u novu epizodu Jutro i sunce. Radimo unboxing ove kutije. Da vidimo šta ima unutra. Pre nego što rešite da radite neki unboxing sa ovolikim kutijama, prvo maltretirate ženu u teretani da vežba, podiže tegove, radi sve i svašta, da bi mogla to onako kvalitetno to da iznese ovde, da se vi ne mučite. Evo imamo i gosta, mislim da ga ne vidite. Ko je to? Evo, čuo se. Čuje se. Ovaj veliki paket nam je stigao iz fotoopreme Josipović. Hvala Mikiju što ga je ovako lepo za... Zapakovao, da. Zapakovao, tako da pristupamo otvaranju ove velike, crvene i neke kutije. Značilo nam je da imamo neko iznenađenje, ja se tamo posebno radujem, zato što mislim da je to neko iznenađenje za mene. Raša misli da je za njega, tako da vidit ćemo. Šta ćemo prvo da vadimo? Joj, jasno! Vadimo najveće. Joj, sva je veliko! Ovo. Ta-dam! Prva stvar je Ronin. Ronin SC Pro Combo. Pošto mi koristimo Sony... I Canon. Zato smo uzeli ovaj gimbal. Jer nemamo potrebe za većim. Mislim da ovo može da se čuvamo, ovo lepo izgleda. Sviđa mi se. Inače, Radoslav je ispred turske ambasade odpakovao jedan ovako malo veći kofer. Ajde! I preživao je, evo, živ se. Ko nije upućen šta sve sadrži Pro Combo verzija ovog Ronina SC, koji je malo manji od Ronina S, objasnit ćemo. I manju težinu može da izdrži. Kanal je iskreno bio ovaj zanimljiviji. Zato što ima mnogo više mogućnosti od klasičnog Ronina. Jeste da je manji izdržljiv po pitanju kilaže, ali mi nama je za snimanje uvek Sony, tako da on tu kilažu lagano može da izdrži. Ima mnogo više mogućnosti što se fokusa tiče nekih tih stvari, tako da je nama mnogo više odgovorila ova versija. Imamo nožice. Mislim da je na Roninu S malo bolji kvalitet ovih nožica, ali pošto ga koristimo inače njega, ali je skroz zadovoljavajući. Okay. Baterija na prvi pogled manja, kao boks. Dobro. Ali mislim, delo je skroz okej, okay. Prijatno je skroz. Mogu li ja to da pipnem? Ne, to mi je da vidim šta će to da drži. Mislim da je ovo najbolja stvar, recimo, kod Ronina SC, što postoji ovaj deo za fiksiranje. Tako da u putu ne može da se nešto iskrivi, polomi ili bilo šta da mu se desi. I manji je. Jer recimo, isto odlična stvar, nije držač za auto, znači je držač za telefon u autu, već za Ronin. Ide ovde sa strane, verovatno se vidi, ide ovde sa strane i možete tu da stavite telefon da koristite kao eksterni monitor. Imamo pločicu. Da, koja je manja nego koja je dosta manja. Kod Ronina. Interesantno. Pretpostavljam da je ovo nešto, isto neki kabli. To je za povezivanje telefona i aparata. Da, ima ovde nekoliko kabla koje su verovatno nešto punjači, nešto su kablovi obični. Za povezivanje, jasno. Za povezivanje.